Dobar dan vam želim. Utorak je 13. marta, trenutna temperatura u Bujanovcu 5 stepenija. Moji današnji gosti dolaze iz tri različite etničke zajednice, što mi je posebno drago. Ovi mladi ljudi, volonteri, odnosno aktivisti u projektu YouthBuild, žele da motivišu svoje sugrađane, da im se pridruže i time pomognu razvoj i Bujanovca i Preševa. Pa eto, najaktuelnija tema je to zapošljavanje, odnosno nedostatak posla. Ja sam Sandra Mihajlović, imam 25 godina, po zanimanju sam ekonomski tehničar, nisam zapošljena, živim u okolini Bujanovca sa roditeljima. Unjam veza limoni, vinga Bujanovci, kam në studiuar dhe kam studiuar në Universitetin e Tetovës në Maqedoni, për gjuhë angleze dhe letërsi. Jetoj me familjen, kam babaj, nënën, tri motra dhe vëllaun. Ja sam Aček Uftić, imam 19 godina, rođen sam u Šveskoj, završio sam medicinsku školu u Vranje i trenutno volontiram u građansku inicijativu programu YouthBuild. Imam cilj da upišem fakultet medicinski. U ovom trening centru okupljamo 38 mladih iz opština Preševa i Bujanovac. To su mladi nezaposlenih ljudi u uzrastu od 15 do 30 godina. Inače, ovde u Bujanovcu nema tih zajedničkih mesta gde mladi Albanci, Romi i Srbi mogu da se druže, upoznaju bolje, tako da zbog toga ovaj projekat je jako koristan. Ranije nisam se družila sa Albancima, dok sa Romima delimično. Imali smo zajedničke škole, jer sa Albancima to je više bilo poslovni neki odnos na nivou grada, znači prodavnice, ne znam, lokali određeni, to je to bilo. Inače, prisni taj prijateljski odnos nismo imali. Po komenduar se nuk do të shkojmë mirë bashkë me Sërbët, sepse kur nuk kemi pasur rast të njoftohemi ma shumë me Sërbët, po kemi pas një paragjykim se ata janë të këqi dhe nuk mund të shoqërohemi me ata. Kada smo radili trening na temu stereotipa i predrasude, bilo je nevjerovatno koliko su oni bili aktivni i koliko su to sve sa entuzijazmom radili. Imali smo jedan izlet pre nego što smo se svi upoznali, 2 dana na Vlasini, tako što smo svi bili razdvojeni. Ja kažem sa mojim Romima, Albanci sa svojima, tako i Srbi. Vidjeli smo da smo mogli da funkcionišemo zajedno i što se vidi danas, koliko je već prošlo 5-6 meseci, da smo svi složni i sarađujemo odlično. Koje su to stereotipi i predrasude koje ste prepoznali da postoje među vama? Pa da ne trebamo suditi o nekome pre nego što ga upoznamo. Naprimjer, mi smo imali neka mišljenja, naprimjer da izvinu svi moji drugari Romi, da su Romi prljavi i neškolovani ljudi, što uopšte nije tačno. Znači da su oni fini, školovani, dobri ljudi i da su nam to i pokazali, dokazali svojim prisustvom ovde. Evo, ja ću da kažem da su nas na početku u kafićima gledali s čuđenjem. Kako mogu da sede, recimo, troje Albanaca, Roma i Srba zajedno i da pričaju i da komuniciraju, da se bave aktualnim temama, ne znam, muzikom, filmovima i slično. Sad su već navikli, pošto smo im česti gosti. Većinom prijatelja ovih mladih koji su me pitali kako si uspeo da uspostaviš neku vezu među Srbima i Albancima, i ja sam mu odgovorio na to pitanje, doći pa ćeš da vidiš, sigurno ćeš da naučiš dosta toga. Do sada su prošli obuku na temu komunikacije, timski rad, mobilizacija zajednice, medijacija, aktivno traženje posla. Begi, dođi, treba mi pomoć. Pomoć. A inače mi zadnje ove slike. A, zvala ike. Ovo je mesto za druženje, ovo je mesto gde oni mogu da se konsultuju, gde mogu da dobiju informacije, znači imaju kompjutere na kojima oni istražuju radna mesta i predlažu i neke akcije za koje oni smatraju da su korisne. Pa zajedno smo locirali te probleme za osobe s invaliditetom. Izgradili smo rampe u skoro svim važnim institucijama, također i u Skupštini opštine Bujanovac, po školama, domu zdravlja i tako dalje. to ni institucije, a ni političari nisu smatrali za ozbiljnim problemom. To su mladi ljudi. Mi smo odmah tu ideju prihvatili i odmah smo ih angažovali da krenu da mobilizuju resurse. Odlazili smo zajedno grupama kod donatora. Ljudi su jako bili voljni da nama pruže pomoć. Te firme su i srpske i albanske. Ovo je osnovna škola Branko Radičević. Tu smo farbali ogradu negde oko pola kilometara. Možda i više. Možda i više. Ja sam ufarbala onaj najlepši deo ograde dok je Begi tu malo zabušavao. Ne, ja sam farbala najlepši deo, to treba da se znaje. U Bujanovac ima samo dve osnovne škole. Ovo je albanska osnovna škola na Preševi. Isto smo farbali ograde. Ostao je nam samo ovo deo kod kapije nefarbano. Ovdje sam ja otišao 8 godina u školu, moja bivša osnovna škola. Mislim da je rešenje baš ovakve akcije, jer ne može niko da nam reši problem koji imamo u Bujanovcu, sem nas Bujanovčana. Ono što je bilo meni jako drago je da su oni čak počeli da razmišlja o tome zašto škole nisu umešane. Znači, ovo je primer da ni škole koje su inače odvojene ne treba da budu odvojeno. Ja ranije nisam znao uopšte albanski, ali ovim druženjem mogu da razumem. A što si naučio? Naprimer, nešto od toga dobro jutro, dobro smrda. Mirmen džez. Dobro sam rekao? Da, dobro. Ja sam naučio romski. Ajde, možda podnijela. Šukar sa manje. Evo, primeću mi Bejza, znači, njegov srpski se dosta poboljšao. Da. U početak kad sam došao ovdje, baš sam bio slab u srpski jezik, ali sad vidim sebe da idem dalje i učim svaki dan nešto dobro učim. Mi smo od samog početka odlučili da srpski bude oficijalni jezik. Čujete ih kako nekad kažu je bolje što smo odlučili da nemamo prevod, zato što nam je to pomoglo da mi usavršimo jezik i da kasnije nemamo problema kada treba da tražimo posao. Ove slove L, super. Ovo E, super. Moji drugari su jako začuđeni što ja hoću da naučim albanski. Ja sam shvatila da koliko znaš, da više vrediš. Për shembull, shtash më kujtua se fjala predrasude, që do të thotë paragjykim, këtë nuk e kam ditur por. E kam ditur termin internacional për këtë, ama termin konkret në gjuhën sërbe nuk e kam ditur. Nauči smo nešto njihove vere, ono naše verema, naše kulture, običaje, pričamo se i svašta. Religije i običaji su nam također bili tu, na kilometar od nas, recimo nismo znali o islamu, o drugim verskim zajednicama koje... Znači o tome se nauči. Da. Jeste nauči šta se jede za Bajram? Jesmo, baklava. I probali smo čak što više. Kom su se si i... I vendosin ato duškon në der, si e pjekin vezën, apo e zin, si të tëmë, dhe si e ngjyrosin vezën. Po ndoshta do të më trasin kërë do të jenë ajo festa. Našim prilom mi pokazujemo da mogu i drugi mladi, ne samo mladi, stari i djeca, da mogu da se druže jedni sa drugima. Të gjithë jemi njësoj, si kurse Srb, Shqiptar apo Rom, jemi të njëjtë me thonë. Barijere su iz čistog nepoznavanja mentaliteta drugih ljudi, jednostavno... Možda smo i vaspitani tako, i oni i mi da ne možemo zajedno, ali mi u stvari i moramo i možemo zajedno.